Interesantna tema, aktualni projekti koje realizuje gradska uprava. U toku je priprema ili pred nekom vrstom pripreme smo za, da kažemo, usvajanjem još jednog strateškog dokumenta pored lokalnog plana akcije za decu koji zaista i po kojem je Pirot nadaleko prepoznatljiv, ima punu primjeru već 16 godina, a tu je i akcioni plan za osnaživanje Roma i Romkinja. Pred još jednim smo akcionim planom, o tome ovog prepodneva sa Milicom Golubović, pomoćnicom gradonačelnika Pirota. Milice, dobro jutro, jeste hladno, ali to ne znači da nismo spremni za razgovor. Zaista čini se važan korak za grad Pirot. Ja sam dala ovaj šlagvort potpuno opravdano, jer lokalni plan akcije za decu je u stvari primer kako treba kroz strateški dokument uključiti celu zajednicu i sve strukture koje se u ovom slučaju bave decom. Ali sada smo pred pripremom jednog novog dokumenta, o čemu se konkretno radi. Tako je, lokalni akcioni plan za decu je jedan izuzetno dobar strateški dokument koji nije ostao dokument na papiru, nego se realizuje 17 godina unazad i grad Pirot na čelu sa gradonačelnikom Vladanom Vasićem se trudi svake godine da još neku meru za poboljšanje položaja dece u gradu ubaci u budžet i na taj način i u realizaciju tačnih poboljšanja položaja. Ono što je bitno je da ovog puta radimo lokalni akcioni plan za unapređenje položaja osoba sa invaliditetom za period od 2021. do 2023. godine. Dakle, planiramo do kraja godine da ga usvojimo i to radimo uz mentorsku pomoć i savjetodavnu za koju smo aplicirali preko vladinog tima za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva. Smatramo da je pored pomenutog lokalnog akcionog plana za decu i skoro usvojenog lokalnog akcionog plana za poboljšanje položaja Roma i Romkinja i ovo je jedan izuzetno bitan strateški dokument koji grad Pirot do sad nima u tom obliku. Mi smo imali ranije godina lokalne akcione planove koje su se vezivale za osobe sa invaliditetom, za poboljšanje njihovog položaja, ali ovog puta ćemo se baviti samo time i smatramo da će u narednom periodu nakon donošenja čak mnogi gradovi prepisivati dobar primjer prakse u gradu Pirotu. Pretpostavljam, sami ste napomenuli da ćete imati mentorsku podršku ljudi koji se konkretno bave problemima osoba sa invaliditetom. Imamo školu Mladost koja je, pretpostavljam, značajna podrška. Tu je nevladin sektor, to su opštinske organizacije slepih, slabovidih, gluvih, nagluvih. Pretpostavljam da ste već sa njima negde, da kažemo, u kontaktu, da pravite neke, da kažemo, da se pravi kostur ovog dokumenta koji će, napomenuli ste, biti usvojen do kraja godine. Tako, mi smo formirali komisiju u kojoj će biti svi koji će učestvovati u tome, tačnije su u toj komisiji, uključujući Centar za socijalni rad i Nacionalnu službu za zapošljavanje i osnovne i srednje škole i naravno NGS sektor i iz lokalne samouprave. Radimo trenutno na popunjivanju upitnika koji su nam poslali iz mentorske podrške i imali smo sastanak, nažalost, ne ovako u gradskoj upravi, nego preko web mreže, preko interneta, ali smo u stalnoj komunikaciji i u narednim mesecima očekujemo nastavak realizacije uspešnog sprovođenja i nadam se kada sve bude posle javne rasprave i na skupštini usvajanja ovog jako bitnog strateškog dokumenta. Ono o čemu u poslednjih meseci pričamo jeste realizacija značajnih kapitalnih projekata koji se realizuju u saradnji gradske uprave i kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Stalno negde spominjemo Pirotsku gimnaziju i opštu bolnicu. One su pred rekonstrukcijom. Najpre, šta ima novo kada je bolnica u pitanju? Što se tiče bolnice, kao što je već i rečeno, kancelarija, tačnije Vlada Republike, je usvojila predlog projekta i grad Pirot kao investitor u ovom slučaju, posle dobijenih svih dozvola, je i raspisao javnu nabavku. Otvaranje javne nabavke za odabir izvođača radova je u sredu. Mi smo sve mere preduzeli pre toga koje su obaveza grada Pirota, a to je javna nabavka koja je uspešno realizovana za dobijanje nadzornih organa. Dakle, grad Pirot će finansirati nadzor nad radovima u bolnici. Dakle, imamo i
nadzor mašinske struke, elektro i građevinske, koji su jako bitni kako bi nakon uspješne realizacije javne nabavke mogli da izvođača uvedemo u posao. Da podsjetim, vrednost, procenjena vrednost, vidjet ćemo nakon javne nabavke koliko će biti ponuđačka vrednost, je 328 miliona dinara bez PDV-a. Tako da očekujemo, nadam se, u narednih par nedelja i početak radova u opštoj bolnici. Mora se priznati, nadzor nad realizacijom ovakvog projekta je zaista neophodna, ogromna suma je u pitanju. Tako je, nadzor nad svim radovima je neophodna, a pogotovo kada se radi o ovako kapitalnim investicijama, gde su sva prava, ali i obaveze na gradu kao investitoru, jeste velika. Pirotska gimnazija, eto, ulazimo u period kada možemo i očekivati i sneg i pogoršanje vremenskih prilika, što znači da negde građevinski radovi su i otežani ili nekad onemogućeni, ali dokle se stiglo sa gimnazijom, tu se stiglo, da kažemo, negde do jedne faze, ali kada možemo očekivati da ova zaista, ova zgrada od višestrukog značaja za grad i za Srbiju, dobije, da kažemo, novi izgled. Ono što je jako zahtevno prilikom ovih realizacija, naravno, pored same realizacije radova, u svim školama imamo decu koja idu u školu, u bolnici su pacijenti, a realizacija projekta iziskuje to da zgrade budu prazne kako bi bile bezbedne za sam rad i za realizaciju projekta. Što se tiče bolnice Pirot, ono što je dobro je što će se raditi energetska sanacija objekta, pa nećemo morati pacijente u ovoj fazi radova da selimo sa različitih odeljenja, pa ćemo tu zajedno sa direktorom bolnice napraviti takvu dinamiku radova da ne trpe pacijenti. Ali što se tiče škola, znamo da decu možemo preseliti u nekim drugim objektima, ali jako to zahtevno, pogotovo u ovom periodu specifičnog načina odlaska njihovih u školu, tako da je to još otežavajuće, i onda je uglavnom naš cilj da u toku realizacije projekta to bude letni raspust koji je kao najduži 2 meseca. Procenjena dinamika radova u gimnaziji je oko godinu dana. Tako da je to jako zahtevno, bit će zahtevno. Mi čekamo još uvek na potvrdu Vlade Republike, tačnije Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, za realizaciju projekata i u gimnaziji, ali i realizacija izgradnje nove fiskulturne sale u školi Mladosti i uređenje dvorišta. Što se tiče grada, mi smo sve završili, ali je ipak bolnica prioritet vladi, što je donekle razumljivo zbog cele situacije, ali se nadamo da će biti realizovani i ovi projekti. Da, uprkos epidemiji mora da se živi, mora da se radi, mora da se realizuju neki projekti, naravno uz punu primjenu mera, i to ste malo čas napomenuli. Da li biste možda za kraj ovog razgovora izdvojili još nešto što je, da kažemo, interesantno i što je potrebno javnost da zna od projekata? Od projekata, ono što je meni jako bitno je da grad Pirot se trudi da sve škole budu najlepše, mogu tako reći, za decu, energetski efikasne. Radimo na tome da imamo poboljšanje grejanja, i ono što je po meni bitno je da stara škola Vuk Karadžić i Vuk Karadžić budu takođe jednog dana sagledane u nekom projektu. Ono što je jako bitno je da kako bismo imali uspješnu realizaciju projekta, potrebno da imamo prvo projektnu dokumentaciju koja je jako složena i koja iziskuje puno vremena. Pored toga što mi imamo završen kompletno projekat stare škole Vuk Karadžić, u toku je izrada i do kraja ove godine ćemo imati kompletan projekat što se tiče cele škole Vuk Karadžić, dakle gde idu i deca sada u školi, ako mogu tako da napravim razliku između ove dve škole, i moja želja da jednog dana imamo urađene i ove objekte. To je nešto u perspektivi što planiramo, ali idemo dan za danom. Ja bih poželjela i deci bezbedan boravak u školama. Grad Pirot se trudi da imaju sve što se tiče njihovih potreba, a nažalost ovih meseci radimo na tome zajedno sa direktorima škola za njihovu bezbednost što se tiče aktualne COVID, ako mogu da kažem, situacije. Milice, hvala vam na ovim informacijama. Naravno, mi ćemo i dalje biti, mogu reći, partner u ovom poslu i izveštavati javnost o svim aktuelnostima. Hvala vama.